Govoreći o ideji nastanka časopisa za kulturu i umetnost, glavni urednik i direktor Šabačkog pozorišta istakao je da Kruševac i Užice sličan časopis imaju, a da ga je Šabac odavno zaslužio. Ove godine stekli su se uslovi da posle 25 godina i Šabac ima ovakav medij. A onda je došlo vreme kada su strukture koje mogu to da podrže shvatile i podržale moju ideju. To je najpre gradonačelnik Zelenović i gospodin Petrović, koji su razumeli i rekli, kreni pravi časopis. Želeo sam da napravimo časopis koji neće biti lokalni, naravno. I koncept nije bilo lako utvrditi. U prvom broju na 160 strana zastupljeno je 17 autora sa 20 tekstova. Imamo raznorodnu redakciju i imamo rubrike koje nisu običajne za takvu vrstu časopisa. Tu će biti reč o pozorišnoj umetnosti, o likovnoj umetnosti, muzičkoj umetnosti, arhitekturi, o književnosti i o istoriji. Dušan Kovačević, najznačajniji dramski pisac 20. veka, inspirisan svim lepim i novim što se u Šapcu događa, podario je naziv časopisu. Kod 21 u stvari je ključ za budućnost, ali se mora znati i prošlost, smatra Kovačević. Uglavnom se o Šapcu uvek pričalo kao gradu stradalniku i nikad ne treba o tome prestati da se priča. Iz mog osjećanja to je nešto što je jedna opomena svim generacijama u budućnosti da nešto ne bi trebalo da se ponovi i da Šabac treba da živi i da se revitalizuje kao što je sad sređen i da se sređuje i da bude centar kao što je nekad bio i kulturnog i privrednog života. Tako da je ovaj časopis značajan kao prvi veliki i ozbiljan korak prema obnovi i onome što je Šabac nekad značio. Grad Šabac svesrdno je podržao ideju o novom časopisu. Gradonačelnik Nebojša Zelenović veruje da je ovo dobra vest za celu Srbiju. Mi smo imali prvo veliki pozorišni festival, dakle 175 godina Šabačkog pozorišta. Onda smo otvorili novu stalnu postavku u muzeju, novu zgradu biblioteke, novi gradski trg. Sada otvaramo još jednu stranicu, a to je novi časopis Kod 21. Ja sam počastvovan što sam danas u Udruženju književnika Srbije sa ljudima koji su učestvovali izradi, podelio tu radost i oduševljenje. Dakle, ja sam srećan što sam jedan od učesnika u ovom velikom događaju koji treba da bude, ja se nadam, primjer za celu Srbiju. Neophodno je da gradovi i generalno država uloži više novca u kulturu, jer je to pitanje našeg opstanka. Ja sam siguran da ako nas budu sledili i ostali, mi imamo čemu da se nadamo. O časopisu Kod 21 govorili su i predsednik Udruženja književnika Srbije Radomir Andrić i teatrolog Dragana Bošković. Časopis će izlaziti tromesečno, a o značaju koji ima za kulturnu scenu Srbije govori i najava predstavljanja svakog broja u Udruženju književnika u Beogradu.